Ljudi, danas ćemo saznati pravu istinu o Italian brain rotovima. Za početak ćemo vidjeti tužnu priču Larilli Larile, jer je to slon, ako niste znali, iz cirkusa. Pa hajde da počnemo. I evo ga, možemo odmah da vidimo njegovu gazdu. Vidi se već da je neki loš lik, gledajte, da nije uopšte dobar. Da, evo, muči životinje da prolaze kroz neke zapaljene kugle, da, tera majmune, ode da voze bicikle, oni padaju, ali on ih maltretira, pogledajte ovo, viče na njih. Sigurno se tako drao i na Larilli Larilu, 100%, ali još uvijek je nismo vidjeli. Ovdje vidimo nekog kera, znači on trenira životinje da mu zarađuju pare, vrate, što to radiš? Evo je, Larilli Larila, vidjeli smo je bile u kavezu i on je već maltretira, dalje moguće, dobro, uči ovdje da prevrće lopte, ali njoj ne ide, jer normalno, možda to nije za nju, ali on je maltretira. Jaj, brate, što to radiš? Kako me nervira ovaj lik. I evo ga, dan cirkusa je, svi imaju svoje scene. Evo ga ovaj klovan, bubnjar. I evo ga, izvodi on Larilli Larilu. Da vidimo kako će ona da se snađe i da li će uspjeti da uradi scenu samo da ne failuje, jer će ovaj 100% da je... Samo da ne failuje, jer će ovaj 100% da je maltretira. Larilli neće da radi scenu i ovaj vadi bič i maltretira je pred ljudima, brate. Pa ovo nije za gledanje. Sad sprečite ga, ljudi, nemojte samo da gledate, evo je. I podivljala je. Ona je podivljala i pobegla je iz ovog cirkusa. Da, opšti je haos u cirkusu. Ona beži, samo da je ne uvate. Moraš da bežiš. Moraš da bežiš, slone, da te ne uvate. Da, evo, jede travu. Jede travu, kaktuse, preživljava nekako samo da preživi. Da, najela se, boli ovo, a sad je sloboda, znači čim je na slobodi sad joj je lepo. Ali tu je krenula transformacija. Krenula je transformacija i transformisala se, da li zato što je jela kaktuse se transformisala u kaktus? Da, brate, pogledajte ovo, znači to je sad je zapravo Larilli Larila, razumete? Samo da ovi ne krenu da je jure ovaj iz cirkusa, pošto ona je sad... ona je našla prijatelje. Jo, ima ih mnogo, ja sam mislio da je ona jedina Larilli Larila, ali ne, ima ih milion, koliko možete da vidite. Sad će ovaj lik iz cirkusa da ih juri 100%, znao sam, brate, evo, video ih je, ovo nije dobro. Oni uživaju, brate, ali ovaj brkati je našao tu da meša prste, evo, i ja uzeo je pušku. Nemoj, molim te, brate. Nemoj, molim te, ajde odbranite se. Sad će fight da nastane, epic fight, pa sad. Gledao, prvi je krenuo na njih, ne znam da li je to ona naša Larilli Larila, znači roknuli su ga, pao je on dole, ali digo je pušku samo da ne upuca nijednu. Znači ovo je posebna moć Larilli Larile, znači ispucala je bodlje, on je gotov, znači odradili su ga na budalu, da. Ispucali su ga bodljama, on beži jer, brate, Larilli Larila ga je oterala, znači i svi je grle, zato što je uspjela da se odbrani. Da, vidite, oni sad kuliraju, boli ih uvo. To je bila priča Larilli Larile, a mi idemo na sljedeću priču Bombini Guzinija. Ovo me stvarno zanima šta je. Ovo Larilli Larila bila je tužna priča, ali zapravo je imala mnogo srećan kraj. Drago mi je zbog toga. Sljedeća priča kreće, vidimo patku s jajima. Ovo nije obična patka. Da li će biti priča kao za ružno pače? Da, okej. Mislim, nekako se on tu uklopio, mislim, on je skroz drugačija patka, šta se ovo dešava i pada, da. Zezaju je pačići, da, maltretiraju je. Nisam znao da i ona ima, i da Bombini ima tužnu priču, da. Braće i sestre maltretiraju, mamu boli uvo, a što to radite? Ali verujem da će biti priča kao u ružnom pačetu, znači... Na kraju će postati najlepša patka, da, evo, igra se u vodi i neko dolazi, zagrlio ga je, okej, znači naše prijatelja, tačnije naše drugaricu, ja mislim da je ovo žensko, mislim, verovatno, da, naše drugaricu i oni sada uživaju, bukvalno gledaju nebo i poklonio je cvet, to je prelepo, vrate, kako slatko. Rastali su se i on se vraća u svoju štalicu. I mama ga tera, dalje zato što je došao kasno kući, ne može tako samo da dođeš kasno kući, seli se ti kod one tvoje drugarice, boli tuvo za njih, jer njih, vidiš kako se ponašaju prema tebi, krenula je kiša, okej, je li ovo kiša ili sneg ili šta, on je krenuo, valjda je pobegao, vidite vi ovo,
Gle kako napuca labud ili patka, ne, ovo je divlja patka, nije ovo labud. Ovo je divlja patka, ono su bile domaće i da, oni tu imaju kuću. Šta je ovo? Ubrizgao u sebe nešto. I postoje bombini guzini. Šta? I ja, probio je štalu, izleteo je i sad nemoj da napadneš na svoje, zato što si se ubrizgao. Ne, on je napao svoje drugare. Što to radiš? Oni su tvoji, vrate, što ih uništaš? Sad će ovaj naš bombini guzini 100% da mu se suprotstavi, ovaj neki bio negativac, sad će da napadne celu farmu, brate. Da, 100% da zaleteo se u farmu i krenuo je da puca. Ja, vidite kako krava beži, ovo je, samo preživite, bežite što dalje možete. Da, on je tu došao, ja, bombini guzini, nije valjda ovo bombini guzini. Kako će patka da sačuva svoje male, to je sad pitanje, morat će neko da ih spasi. I tu se pojavlja njegova drugarica. Da, i ona ga je zagrlila, on se osvestio da je to što radi loše, dobro je, vratila ga je na pravi put, pogledaj to, sad se transformiše. I transformisao se, vratio se nazad, shvatio je da greši. Ono što su mu ubrizgali je bukvalno jako loše delovalo od njega, znači lik nije znao šta radi. Ali i ova priča ima srećan kraj, to mi se mnogo sviđa, znači još jedna priča koja ima srećan kraj. To je to što se tiče ovog klipa, nadam se da su vam se svidjele priče ovih brain rotova, meni su se svidjele jer imaju srećan kraj i mnogo mi je drago zbog toga, a više mi se sviđa priča Lirili Larile, jer ova bombini guzini me malo zbunila jer ja nisam skontao da je odmah bombini guzini onaj što je popio onu zelenu smesu, razumete? Trebalo bi je vremena to da skontam da je uopšte to taj, znate, ali bitno da i ona ima srećan završetak, tako da mi je mnogo drago zbog toga. Vi napišite koja vam je priča bila bolja i napišite na šta da reagujem u sljedećoj epizodi ili koju igricu da igram možda, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!